O ljubavnom životu Sergeja Pajića dosta se spekuliše, a on je sad odlučio da svoju devojku predstavi javnosti. Naime, ona se pojavila u njegovom spotu Mia Bella. Možemo pretpostaviti da je mladi pevač ovu pesmu posvetio upravo svojoj devojci Sandri, koja je malo starija od njega. Ali sudeći po objavama na društvenim mrežama, možemo primetiti da je njihova ljubav zaista velika. Fotograf Dušan Petrović je za IDJ TV kamere otkrio da je napokon srećan u ljubavi. Otkrio nam je da uživa i da je emotivno ispunjen, a da je njegova lepša polovina devojka iz javnog sveta. Dobro, baš je dobro i nikad nije bilo bolje. Kad budemo bili spremni, eto, i to će da se negde obelodani. Influencerka Anja Bla veoma je aktivna na društvenim mrežama, međutim njena poslednja objava na Instagramu iznenadila je sve. Naime, Anja je postavila story na kojem je pozirala sa kolicima za bebe u kojima je bilo dete, a ono što je napisala uz ovu fotografiju podiglo je prašinu u javnosti. Da rodim i sebi jedno, upitala je influencerka i šokirala sve. Leo Stanković i Andriju Jo smo sreli na jednom događaju gde smo ih pitali šta misle o odnosu Đine Đinović i Vojaža. O njima dvoma se trenutno dosta spekuliše da li su u vezi, kao što se već nekoliko godina dešava sa Andrijom i Leom. To nije bio marketinški trik, opet mi ne znamo šta je bilo između njih stvarno. Apsolutno, da. Znaš, kao možda mi mislimo da nije ništa bilo, a možda je bilo, tako da... Otkud znam, ali mislim svako radi šta želi. Pa iskreno da budem do sada, stvarno nismo upoznali nekoga na našoj sceni da je to radio zbog marketinga. Popularna influencerka Anastasija Grujić zabrinula je fanove svojim poslednjom objavom na društvenim mrežama. Ona se na Instagramu poželila pratiocima da već neko vreme ima problema sa migrenama, ali i da su joj lekari ranije dijagnostikovali epilepsiju. Ona se poželila svojim fanovima na Instagramu da je dva dana imala jake glavobolje i da se nada da će se njeno stanje uskoro normalizovati.